HD1 Miami, Fort Lauderdale. We're still commercial free. Commercial free. Turn it up. Welcome to Miami, papi, sunce, plaži, provod, latino dupeta na sve strane. Da li je Miami jedan od najboljih gradova na svetu? Doći ovde u turizam je želja i na bucket listama mnogobrojnih putnika iz svih delova planete, pa zbog toga nije ni čudo da ovaj grad poseti 28 miliona ljudi godišnje. Poznati su mnogi njegovi delovi kao na primer Brickell u centru, pravi američki downtown sa futurističkim soliterima, a tu je i mala Havana o kojoj ime govori sve. Zatim Wynwood kao neka vrsta umetničkog grafiti centra, mada ima Miami i svoj design district gde je umetnost malo prefinjenija i moda malo višljena. Pa zatim su tu možda malo manje posećeniji, ali ništa lošiji Coconut Grove i Coral Gables. Odavde, ili tačnije iz Port Miamija, koji je ime dobio verovatno po Porto Montenegru, polaze i veliki kruzeri put raznoraznih karipskih ostrva južnije dole u Atlantskom okeanu. Međutim, ono zbog čega većina ovde dođe su more i plaže, tako da gotovo svi turisti završe u delu koji je možda i poznatiji od samog grada, a to je svetski čuveni Miami Beach. Plaža Miamija je deo grada koji je u stvari grad u gradu i mnogi koji ovde dođu možda uopšte ne izađu odavde, a ja sam danas došao u njegovom južnom delu, South Beachu, gde će svi turisti Miami Beacha provoditi verovatno najviše vremena. Pa da vidimo čega sve ovde ima. Miami Beach i sam grad Miami, velika turistička atrakcija koja privlači mnogobrojne turiste iz celog sveta, je nešto što se ne može obići u jednom danu. Ovde morate odsesti najmanje nedelju, dve i videti, i onda niste videli sve, jer Miami se proteže na velikoj površini, tako da vam treba za to mnogo više vremena od jednog dana. Ja sam međutim ovde samo u prolazu, tako da šta možete videti za jedan dan u Miamiju? Pa ne mnogo, ali ako ste prvi put nađete, naravno ovde South Beach je mesto gde prvo trebate doći, jer ovo je najturistički deo celog ovog područja ovde Miami Beacha, počevši gore od Pompano Beacha pa na dole, ovo je ono gde svi dolaze da vide. Tako da ja ću se koncentrisati danas ovde u ovih nekoliko ulica, znači ovde Ocean Drive pored plaže, ovamo Collins Avenue i gore Washington Avenue, i pokazati vam nešto od Art Deco građevina, po čemu je ovaj ovde deo vrlo poznat. Samo pre nego što pođem u obilazak, još malo o samom Miamiju i njegovoj istoriji, jer važno je za celu ovu moju priču koju sam snimio. Ovo je jedan od najmlađih velikih gradova Amerike, formiran 1896. godine, tek kada je železnica stigla dovde, i tada je Miami imao manje od 500 stanovnika. Pre toga ovo je bila samo močvara i komarci. Grad svoj bum doživljava 20. godina prošlog veka, Miami Beach se gradi, bogataši počinju da dolaze, ali onda 1926. veliki uragan ruši dosta toga što je već bilo napravljeno, a odmah zatim desio se i ekonomski krah 1929. godine, koji je totalno resetirao grad. 30. i 40. Miami se izgrađuje iznova i tada se i pravi većina zgrada u Art Deco stilu, i ovde u Soubeu gde se nalazi najveća koncentracija građevina ovog stila na svetu. Tako da idemo u obilazak da vidimo šta možemo videti od interesantnih građevina ovde. Za Art Deco kao stil se može reći da je eksplodirao posle Expa u Parizu 1926. godine i svet je tada bio inspirisan idejom progresa, luksuza, brzine, tehnologije, glamurom. To su isto početci Hollywooda. I u arhitekturi Art Deco je predstavljao simbol najmodernijeg grada. Soliteri, bioskopi, hoteli, luksuzne zgrade su građene tako da izgledaju kao budućnost. Amerika se tada najviše gradila, pa je zato ovde i najveća koncentracija zgrada ovog stila, koje su se pravile najviše između 20. i 40. godina prošlog veka. Baš u tom vremenu Miami je eksplodirao kao turistička atrakcija i posle pomenutog uragana koji je sve zbrisao, ovo ovde je sve bila prazna površina. Zbog toga je podignut veliki broj zgrada i hotela u tom periodu i sve su bile u istom Art Deco stilu. Da nije bilo uragana, Miami bi danas verovatno više ličio na New Orleans, na primjer. Ali Miami nije kopirao evropski Art Deco, ani njujorški, gde isto ima veliki broj zgrada ovog stila. Ovde je nastala verzija tropski Art Deco. Zbog palmi, sunca, okeana, brodova, zgrade su dobile
bele boje, okrugle prozore, horizontalne linije i takozvane obrve, zaštitnike protiv sunca. U Njujorku bi bele boje i takav tropski dizajn delovali čudno zbog kontinentalne klime. Ali ono što je najvažnije, dok su drugi gradovi rušili svoje stare zgrade pa i Art Deco i pravili neke nove stilove, u Majami je sve to sačuvano. Zbog toga danas ovdje ima preko 800 zgrada ovog stila i može se komotno reći da bi Majami bio kudi kamo manje interesantan grad bez svog Art Deco distrikta. Treba napomenuti da su većina zgrada, kada su napravljene, bile bele, pastelne boje su nanete tek tamo krajem 70-ih i početkom 80-ih i onda je počela da se prikazuje i čuvena serija Poroci Majamija i onda i Don Johnson sa svojim majicama i sa kojima naknadno uticao na popularitet svega ovoga ovde u South Beachu. Ali nije bio samo on, bilo je tu još nekih profila. Znači, ja sam prvi put u Majami došao 1992. godine, avgusta meseca. Ovom putanjem vodom kojom sad idem na trotoaru u epicentru Ocean Drive-a, nisi tada imao gde da popiješ kafu. Znači, ja sam ulazio u ove, kao bile su neke kafeterije, ovo ono, i tražio sam, je li ima tebe neki espresso, cappuccino, tako nešto, to se kod nas u to vreme pilo najveće. Mislim i to sve, oni ništa toga nisu imali. Imali su samo neku kubansku preslatku kafu i kafe con leće, neku kafu sa mlekom. I to je sve što si ovde mogu da nađeš. Znači ovo ovde je bio krš, gde nisi imao šta, gde ni da sedneš, ni gde da nešto da popiješ. Dok, pogledajte sada šta je to ovde. Haos. I'm the host, Tommy. If you need anything, a shout out, we got any birthdays, we got any visitors. Znači, ludnica dok je tada to bilo vreme još uvek Pablo Escobara, još uvek Miami Vice i tako Sonic Rocket je jurio u svom Ferrariju crnom ovde ulicama Majamija, Collins Avenue tamo iznad i nisi ovde imao ništa. Da prođem na crveno svetlo. Znači nisi ovde imao ništa. Tog avgusta 1992. šta se još ovde desilo? Desio se orkan Hurricane Andrew, koji je bio jedan od najrazornijih orkana u istoriji Amerike. I onda, pošto je orkan ovde prošao tako velikom silinom, ja sam morao da se evakuišem negde van Majamija i onda sam otišao do Orlanda. Imao sam rentakar, otišao sam do Orlanda i tamo sam malo bio u Disney World do ovo ono i kad sam se vratio ovde, to je bilo katastrofa. Znači sve je bilo, hoteli su bili poplavljeni od vode, onda struje nije bilo i tako to, tako da moj prvi Miami vacation, odmor ovde u Miami Beachu nije bio nešto da se čovek zakiti. Iste te 1992. godine Gianni Versace, ne znajući da sam ja bio tu isto vreme, kupio je Villa Casu Casuarinu i preuredio je velelepno umetničko delo unutra u kome je posle kasnije živeo i nastanio se ovde. Njegovim dolaskom u South Beach ovde sve se preokrenulo i odjednom su počeli tu da dolaze razni modeli, da to bude na svim stranicama modnih časopisa i sa njim je došlo i drugih ovih celebrite koji su se ovde nastanili i South Beach je postao mesto gde svi treba da budu. Njega su naravno skenjali na ovim stepenicama ovde nekih 5 godina kasnije, mislim 1997. godine i međutim South Beach je nastavio da živi, sada je ova njegova kuća prodata, mislim da je Donatella to prodata, sada je tu restoran koji pravi onako delimično dobre stejkove i dalje se može vidjeti njegovi otisci, to jest ono što je on, kad je on to zidao i kako je to on zamislio i dalje se to može vidjeti unutra. Nećemo ići unutra da jedemo stejk, mislim da treba i rezervacija, nisam siguran, ali mi se danas ne jede stejk, bit će neki cheeseburger, tako da to je to priča o Gianni Versaceu. Većina zgrada ovde na Ocean Drive-u specijalno je renovirana po dolasku Gianni Versacea
i sve je to pripravljeno da izgleda da bude Pizzicato della Cure i The Tides je jedan od hotela koji je prepravljen 1997. renoviran. Čuvena scena sa motornom testerom iz filma Lice s ožiljkom u glavnoj ulozi sa Al Pacinom. Mnogi misle da je snimljena ovde u Colony hotelu, međutim ona je snimljena u zgradi pored koja je sada CVS, ovaj dragstorčić koji prodaje lekove i sve i svašta. Tako da to je zgrada u kojoj je snimljena scena, međutim ona je kasnije prepravljena, a ovde Colony hotel je uzeo sav kredit i oni sad imaju ovde i Montana restoran u kome i evo auto sa Al Pacinom koji sedi unutra je parkiran ispred hotela, mada je u stvari Steven Bauer sedeo u autu i čekao Al Pacina dok je on unutra u hotelu se makljao sa Kolumbijancima sa motornom testerom. Liči na Al Pacina u pizdu materinu, isti, kljunuti. Carlisle hotel je takođe klasična art deco zgrada ovde i ovo je zgrada koja je ovekovečena u filmovima kao pederski klub u onom filmu Birdcage ili kako je preveden kod nas Kavez za ptice, ne znam. I još jedan, Bad Boys 2, mislim da je isto sniman tu, tako da jedna od klasičnih zgrada ovde. Čuveni sat ovde koji označava datum i temperaturu, trenutno nekih 92 stepena, što je oko 30 Celzijusa, 90 Fahrenheita naravno. Mešten ovde na uglu Collins Avenue i 10. ulice, pored Edwards hotela koji izgleda možda čak impresivnije. Essex House hotel je ono gde trebate da dođete i da obiđete, jedna od prominentnih art deco zgrada ovde u South Beachu, napravljena 1938. godine sa ovim jarbolom gore, podsjeća kao na neki brod koji plovi pučinom i ovo je stil koji se zove Maritime Deco, a baš to podsjeća na neki brod sa zaobljenom palubom i jarbolom gore, tako da nešto kao za Instagram spot. Pošte su svugde pompezne zgrade, pa tako i ovde u Miami Beachu napravljena u art deco stilu koji se zove Deco Federale, s obzirom da je ovo federalna zgrada. Ova pošta je umetničko delo koje trebate posetiti kada pravite turu u art deco distrikt ovde u Miami Beachu. Sa, naravno, orlom gore iznad vrata u svodu, koji je naravno simbol Amerike. Espanola Way, Španska ulica, naravno, zbog stila u kojem su građevine napravljene više u špansko-meksičkom stilu. Ovde imate puno odličnih restorančića, doduše ne toliko ni odličnih, ovo je isto turistička klopta gde dolaze mnogo turista, tako da hrana tu nikad nije nešto preterano dobra, ali je stecište, pogotovo uveče, i ovde puno restorančići su puni, teško da možete da nađete i mesto i onako muzika svira, Meksikanci, ovo ono, tako da jedno od mesta koje bih preporučio za posetu, Espanola Way, Španska ulica.
Lincoln Road ili Lincolnova ulica. Šta možete ovde vidjeti? Ovo je pešačka zona prepuna raznih šopinga, prodavnica, brendiranih i manje brendiranih. Tako da, ako ste za neki šoping kada ste ovde u South Beachu, to je mesto gde možete da dođete. Međutim, moram da vas upozorim jer ja sam ovde kupio jednom Versace naočare za sunce. Originale, naravno, ovde prodaju samo originale. Nije ovo Thailand pa da ono bude fake roba. Znači, evo, baš prolazim jedan Ray-Ban. I kažem, kupio sam Versace cvike koje su, pa nisam ih nosio ni 5-6 puta. Skroz se izgulile i farba, ona boja sa njih otpala. Mislim, kvalitet je bio 0. I od tada sam rekao, brate, Versace, jebi ga. Ispoštovao sam ga ovde u Majamiju, skenjali su ga, kupio sam njegove cvike, ali nikad više od njega ništa. To je najgore naočare u životu koju sam kupio. Tako da, nisu bile ni jeftine, ne sećam se cene, ali naravno skupe su bile. Tako da baš ovde sam ih kupio i razočarao se kao nikad u životu. Naravno, iza mene Lincoln Theater, još jedna od klasičnih Art Deco zgrada, zdanja, i u njoj je sada smešten Hennes i Mauritz, tako da ovde preko puta Starbucks. Kad hodate ovde plažom u Miami Beachu, noge vam nekako ne propadaju. Ne znam, ranije sam to čuo, ono kad je bilo modeli kad su ovde dolazili, kad su slikali modele, ovde uvek svetlo, super, najbolje svetlo za modne fotografije. Ne znam, kažu da je ispod dole, ali ja mislim da je to neka urbana legenda, da je ispod dole kao beton jednim delom, pa je onda preko stavljen pesak i onda štikle ovih modela ne mogu nikako da propadnu dole u pesku. I evo, stvarno kad hodam, mislim kao da hodaš vrlo tvrdo. Mislim, ovde kad hodaš nikad ti ne uđe pesak u patike, svugde drugde hodaš i napuniti se patike peskom, dok ovde to nije slučaj. Ja se nisam obukao za plažu, samo sam u prolazu ovde jedan dan, nemam vreme za kupanje, ali samo da vam pokažem tu čuvenu plažu u Miami Beachu, gde su naravno i čuvari plaže i njihove ospatračnice u Art Deco stilu. Tako da to je isto u pastelnim bojama, ova je u lilava, a imamo tamo zelene, žute, sve pastelne boje su tu, tako da sada je trenutno 29 stepeni, 5:15 uveče, super vreme za plažu. Mada ovde ima ajkulica, ponekad prođu i tako capnu po nekog, tako da... Ali neće valjda vas. Miami Beach Walk, šetalište pored plaže koje je nekad bilo većim delom tamo severnije od drveta, sada je sve to pločice izbetonirano i proteže se celih 17 km odavde iz South Beacha gore severno, tako da možete da hodate, da pešačite, prolazite sve hotele uz plažu, plaža je s ove strane, tako da možete da se rekreirate, možete da trčite, da hodate, vozite biciklu. Ovo je izvanredno mesto za rekreaciju. Uglavnom je u hladovinki i jako je sunčano vreme, ne osjećate se previše onako vrelo, tako da za svaku preporuku Miami Beach Walk.
like me. Parkić kojim šetamo sada ovde u South Beachu pored ulice, odmah između ulice i plaže, se zove Lummus Park. Pogotovo u ovim poslepodnevnim satima on je prepun šetača i ovde se igra odbojka, razne sportske aktivnosti, voze se bicikle, tako da to je u produžetku Miami Beach Walka koji se ovde završava uskoro u južnoj plaži South Beachu. Naravno, crnkinje ovde nose tange frange, ne samo crnkinje, nego i ove sve latinos idu sa guzičetinama, ono, na izvolte. Tako da, ali ne mogu to da vam pokazujem, jebi ga, ovaj YouTube Kenja ne vole to da vide nikako dupeta da im pokazuješ, to da vam pokazujem. Tako da, jebi ga, možete da zamislite. Celokupan džim, imate sve, vidim, za ramena, za ruke, za grudi, sve što vam treba. Čak ima i džak za udaranje na otvornom. Ne treba da plaćate džim, ne treba samo da dođete i trenirate. I čak, evo, ima puno slobodnih mesta. Ovako, u piku dana kada najviše ljudi dolazi. Interesantna stvar, imate ceo kit za popravku bicikla. Ako ste malo majstoričevi, rekne vam bicikla ovde da kozite, tu imate sav alat da je popravite, da promenite gumu i da zalepite izbušeno. Sve su opremili ovde, nema šta da fali. Biciklice možete da rentate, naravno nema ovde onih trotineta, samo bicikle. Zato su i postavili ono tamo da možda ih popravljate. U Majamiju ima 1000 raznih restorana iz svih krajeva sveta, ali ja idem ovde u Fratelli La Bufala na picu, jer ovaj restoran ovde ima sentimentalnu vrednost za mene. Tako da često kad sam ovde, dođem ovde na picu, pizza je prava napolitanska, tako da ne propuštam je ni ovog puta. Nemojte da vas iznenadi što je prazno. Sada nije ručkovo vreme, negde je među vreme 6 sati. Hi. Thank you. Biće ovde ljudi posle, imaju dobar kvalitet hrane, dobar italijanski restoran. Nema da brinete, preporučujem vam ga. Rekao sam vam da je prava. Ne može da omane nikada. A sada, prijatno. Tako to izgleda noću. South Beach, Ocean Drive, Art Deco zgrade sa neonskim osvetljenjem dobiju neki specijalni sjaj koji otvara mogućnosti za noćni život i sva moguća uživanja u njemu. Mi završavamo naš obilazak sobe-a, nije toliko bilo o sobama, ovde počinje da bude sve skuplje i skuplje. Uskoro normalni ljudi neće moći ovde da dolaze. Tako da nadam se da nešto se učini po tom pitanju i da se cene malo smanje ili da se nama, običnim ljudima, poveća mogućnost da posećujemo ovakva mesta. Mada, mrka kapa što se toga tiče.
Koloni hotel je dalje tu, na svom mestu. Al Pacino, odnosno Tony Montana, sedi u ovom Cadillacu i čuva ga. I mi napuštamo South Beach do nekog sledećeg viđenja, da ne kažem vađenja.